Žao mi je njega oštetiti kao prvu, prvenstveno. Sve se bojim sutra kad on meni da bubrek, da li će on biti dobro, da li će nama moći neko, što se kaže, da li će moći zaraditi ko što i do sad radi. Za ovu pomoć, ovo. Ja, on cijelo vrijeme to meni već ne, godinu i dvije. Pojedinci, znaš, stanu kaže, joj, žao mi, pa jel tebe to strava, te, ta presadnja, to. Ne. A vjeruješ, apsolutno nemam straha nikak. Vjerujem da se svi sjećate bračnog para Abdibašić-Subašić iz Gradačca. Priču koju smo objavili u dva dijela ostavila je emotivni trag na mnoga srca. Podsjećamo, Munevera već godinama ide na hemodijalizu. Godinama su pokušavali da pronađu donora, ali bezuspješno. Danas postoji prilika da Munevera dobije svoj bubreg. Operacija bi se izvršila u Turskoj. Ukupno potrebna sredstva za odlazak na operaciju u Tursku iznosi 19.000 eura. Evo, dragi gledatelji, ja sam došao ponovo u dom porodice Abdibašić-Subašić. Mirale, me sam dobro ja rekao. Ma još što si? Evo, ja sam danas došao nekom drugom prilikom, Mirale. Evo, zamolio bih tebe da ti nam ispričaš uvod. Pa kao prvo da pozdravim sve gledatelje televizije Tata Vrada. I šta reći, inače ja sam čovjek borac po pitanju toga. Ti to znaš dobro, da ja ne volim to, hajdi, rečeno tražiti, ali moram. Da mi je treba 1000-2000 maraka, ja to ne bi tražio. Ali pošto mi treba 19.000 eura, to je malo jača cifra. Da bi ja suprugu skinuo sa hemodijalize. Pošto u mene supruga ide na hemodijalizu 3 puta sedmično u Ožak. Pa sam koje kakvim kanalima zvao sam Tuzlu gore da vidimo kako bi se mogla ta presadnja bubrega izvršiti. Pa su mi rekli ne može, nismo ista krvna grupa. Pa sam zvao Zagreb, pa sam zvao svašta nešta dok nisam upoznao jednu. Mnogi su mi, da i to kažem, mnogi su mi te televizije obećale. Dolazili kao da bi oni mogli izaći u susjet, ali nisu, kako da kažem, svoje to obećanje ispunili. Neću imenovati, pa YouTube kanali ti po pitanju toga. Šta sam htio još da kažem, uz to sam upoznao jednu prijateljicu, hajde rečeno, ženu dobrog srca, Šida iz Bugojnog. Koja mi je, nazvala me žena i kaže mi, Mirale, pričali smo zadugo po pitanju toga i njoj drago, kaže, ovo nisam nikad više doživjela da neko tako može, gdje ti više meni proslijedi svoje papire, ona, ja ću izaći u susret, da pošaljem u Tursku, u Istanbul, da vidimo, i ona mi kaže, 19.000 eura ti je presadnja, sve kompleta, znači i presadnja i oporavak i sve. Sad, na primjer, Rado, ja tebe mogu povesti kao u pratnji, to je suračunalo tu to 19.000 eura. Ja bi davo, ona je meni naglasila, Mirale, me ti ćeš dat u Turskoj, možda Turčinu, možda nekom Švabi, otkud znaš kome, halal, bilo kome god da ode moj bubrek. Ali ta bolnica će njoj dat njezin odgovarajući, po odgovarajućoj krvnoj grupi. Tako da, šta da kažem više, eto, možda supruga nek doda nešto još na to. Dijalize su, ja tako, nastavljene i dalje. Kako se osjećaš, Munevere? Trenutno? Pa, trenutno sam malo spavala, međutim, evo, dobro je. Ne znam šta bi rekao. Mogu da kažem? Teško je, sve to, jednostavno čovjek, u jednu sam stranu sretna, u drugu sam nesretna, znači. Žao mi je njega oštetiti kao prvu, prvenstveno. Sve se bojim sutra kad on meni da bubrek, da li će on biti dobro, da li će nama moći neko, što se kaže, ja, da li će moći zaraditi ko što i do sad radi. Za ovu pomoć, ovo. Ja, on cijelo vrijeme to meni već godinu i dvije. Ja ću tebi dati bubrek, ali baš je, baš je uporan, ja sam, bio trubio. Uporan je bio, ali ja sam sve odbijala. Kad je bilo u Tuzli tamo, ja, deda, pitamo da odemo, da vidimo. Ne može, pa, rekao mi Rana, nemoj ti mene, pusti mene, ja na dijalizi, on je otišao gore. Međutim, kad je shvatio da ne može biti donor, onda dođe, joj, iće, ne mogu ti biti donor, šta ćemo sad? Ništa, rekao, ne može, ja ću nastaviti, živit ću na dijalizu, Božije volje.
Međutim, eto, hvala Bogu, nekako smo došli do toga da ako Bog da otputujemo u Tursku, međutim, treba će novca tu i mi smo papire sve pripremili, poslali, oni su uredno dobili papire, sad mi samo čekamo odgovor, znači kad bi mogli da odemo na ispitivanje. Aha, jedin pretrage da se vidiš. Da, da, da. Na pretrage, ako Bog da, pa ako bude sve s njim u redu, a Boga mi sa mnom, i dugo sam ja godina na dijalizi, ipak nije to malo. Koliko ono godina mu nevjer? Pa, 23 a, godine. Tako sam nešto i razmišljala. Jes, 23. Onda oslabio organizam, ne možeš ti što pojedeš, popiješ dijaliza, to iscrpite, kosti su mi slabe, znači jednostavno ne mogu, ne spavam na večer. Po cijelu noć on spava, ja se vrtim, on kućeš sad, gdje ćeš, ono, ustane za mnom, ne može ni on spavat od mene. Ja onda gledam kad on učvrsti spavanje svoje, da i ja malo, što se kaže, da se odmorim. Sjedni, ma znam, sjedi po 3, 4, 5 sati na večer, napravim se malo čaja ili kafe i tako. Teško je, jednostavno. Ko je na dijalizi, jedino on to razumije. Razumije. I ko ima osobu koja je na dijalizi. Znaš šta bi rekao? I živci, sve to se... Šta bi još dodao na to, ajde, ovo, nju slušam, Ado, pa nešto komentarišem. Eto, htio sam da ne otkrijem tu tajnu iz to iznenađenja, ali tako se desilo, ti si džabulis, da ti kažem. Pa nemoj, ne postavim dalje tajna. Da moram ja to sad otkrijem. A nisam ni ja znao ništa, vjerujem, ja ne znam, nemam pojma šta ti sad reći. Pa sad ćeš znati, ti si zapravo stvar. Gledaj, pošto u nas, naš praznik je 21. Lijepi Bajra, da, dolazi. A kod njezin je rođendan 21. A petak dolazi taj dan, a ona je na hemodijalizi. Sve se sasavno. Prvi dan Bajrama, znači ona je na dijalizi, što bi trebala biti kod kuće. Pa sam ja odlučio kod jedne prijateljice kolače, te dobre torte, žena pravi profesionalno, Elvisa Numanović, malo i reklame da ju napravimo. Tako da sam ja nazvao tu prijateljicu od prijatelja suprugu da napravi tortu po mojoj želji kako sam ja to zahtijevao i tu ću ja tortu odnijeti u dijalizni centar Rođak. Da ona zove te prijatelje, pacijente, da im počasti osoblje. Pa svakako tako bi da... bio red i Bajram i rođendan i sve se sastalo. Normalno da ću počastiti, ali eto nisam znala da svi tu već isplaniraju. Pa dobro, nije morao sad, nije morao otkrivat, ali vjerujem ja nisam ja znao. Ja sam mislila sad šta je ne... Ajde, ja sam došao da mi pričamo o tom problemu. Ma ja neću o tom, da daj meni. Ali kad sagledam sve... Ado, realno rečeno, kaže, jel... Pojedinci, znaš, stanu, kaže, joj, realno, pa jel tebe to strava, ta presadnja, to... Da. A vjeruješ, apsolutno nemam straha nikak. Znači, kada ideš na... Apsolutno, eto, prst sam osjekao, evo. I ovako gledao sam dok su mi doktori sjekli ovo. I opet nokat iznikao, šta ću? A do duše nije meni ruke pokazali, gledaj, sve su ispucali. Znači, ipak uspjećeš u onoj namjeri koju smo, u priči si spomenuo da bi volio da doniraš bubreg. Evo, nažalost, taj bubreg tvoj ne paše mu neveri, ali će pasati nekom drugom i taj neko drugi će... Halal bilo, šta da kažem, halal bilo... Šta je reći Božja sudbina? Halal bilo, Šida meni kaže iz Bugojnog, Miraleme, tvoj bubreg ne može tvojoj suprugi, ali tvoj bubreg može Turčinu, nebitno kojem čovjeku, Šido, kome god da bude, halal mu bio. A normalno da će ići... Znači, dajem taj bubreg o sebe, nebitno kome. Halal mu bio, znači, ne, glupost bila velika da sad idem na tu operaciju, na tu presadnju bubrega, da kaže, evo, žao mi što ide nekome. Znači, i taj neko će pomoći moju supru. Da, baš tako. Lijepo njoj, a lijepo i to i osobi. Ali u mene supruga nije išla na hemodijalizu. Kad je išla Dina Imamović. Znači, ja sam svoj Ado bubreg, ti znaš i sam, davo toj ženi, ona je malo išla na, ona je mislila da se ja zeza, Bož sačuvaj. Znači, davo svoj bubreg toj ženi što smo bili ista krvna grupa. Da spasim, znači, nebitno. Ja sa jednim bubregom mogu živjeti normalno.
Ali eto, sad s Božjom pomoći opet bolje volim svoju suprugu nego nekom drugu. Naravno, naravno. Ali sad kaže, volio bi samo da me, ako me mogu, nije jednostavno tražiti od nekog nešto. Pa nije, ali ovo, ne može. Ajmo reći, ovo je neka potpora sa strane dobrih ljudi da se završi taj projekt volio koji ste vi započeli. Volio bi ako, da me krivo ne shvati, da dočeka bar drugi Bajram. Da nije na hemodijalizi. Možemo pomoći. Znači, eto, sve smo sad, evo, papire smo sve prekupili, sve odradili, pasoš su spremni, kaže COVID, i to sam išao riješio, iako nisam imao volju udariti te injekcije COVID, ali moraš imati te riješene injekcije, i to sam riješio. Njezin pasoš, isto, evo, sve pasoš su spremni za Tursku. Povadio sam pasoš, sve nalaze ovdje u gradarstvu, sve što mi je trebalo, pa s Božijom, nalaze svi moji uredni, znači zdrav kod Ren, da kucnem u drvo. Maša. Znači, papiri su svi spremni i ono sad što ide, to su planovi za budući, a tako, znači, prvo bitno trebalo bi novac prikupiti. Pa Šida mi je rekla, Mirale, mi treba ti 19.000 eura. Da, malo prije si spomenuo. Treba ti 19.000 eura, ko kaže da treba 100.000, 50.000, to je lažniče. 19.000 eura je operacija gore, ona ide u pratnji, a ja mogu u pratnju, na primjer, svakoga od nekog, od prijatelja, od familije, da nas prati. Mm-hmm. I za to što bi nas pratio, i za njega je plaćen boravak u hotelu i sve, u tih 19.000. A to je žena u Bugojnom, Đerđev. Humanitarna organizacija Đerđev. Ja, humanitarna organizacija Đerđev. I ona, ja sam nju pitao, Šido, ja smijem tebe spomenuti, kažem, jer ona me slobodno spomenu. šta da kažem, oni, teško je, Ado, kad ti pogledaš, eto, prvi dan Bajrama, što bi lijepo da bude i ona kod kuće, ne može, mora na hemodijalizu. S dijalize dođe otrovna, nikaka. Izmorena, to znaju ljudi ovi koji iđu na hemodijalizu, kako se osjećaju. A šta bi ti ovo reći, ne znam čovjeku kako ime, evo možeš sam se uvjeriti. Sad mi poslao na Viber, ona kad je bila u bolnici u Ismet iz Amerike, ona kad je bila preprošli mjesec. Ja sam 4 u bolnici bila za mjesec dana, sam. Za mjesec 4, evo 4 otpusne liste, znači toliko sam bila loše. A bilo ti narušeno zdravlje? Skroz. Pa gubila je krv, znači. Sam gubila, onda. Gubila je naglo krv. A najgore je što ja ne mogu primiti krvi, odmah dobijem reakciju groznice i što moraju isključiti. Samo prerađene eritrocite. Aha. Primam. Pa mi je taj Ado Ismet iz Amerike, a čovjek je rodom iz Doboja. Darvijen te tako nešto, sam ga ja razumio u onoj zaboni kako sam bio u Tuzli gore. Poslao mi je 500 maraka. U našim, sad koliko je dolara, ne znam. Uglavnom, ne možeš čovjeku zaboraviti. Znači, želim da spomenem i da pozdravim tu porodicu u Americi što su prezme, za prezme nisam ni pitao čovjeka, znam da se zove Isme, znam da je Doboj, Dervinta, tako je, ne izgleda gore. I evo vidiš, ti si došao i evo čovjek šalje, znači broj, ponova poslao pare za Bajra. Znači, čovjek je stvarno svaka mu čast po pitanju toga, eto, šta drugo reći. Bajramaluka poslao. Jest. Poslao Bajramaluka baš. Ne znam šta bi rekla, zaista sam... Mislim, ne dobijam ja to često. Hvala ti, Ismete. Živi zdrav bio. Jeste. Boga mi je pomogao puno. Kad mi je trebalo sad terapiju neku da uzmemo infuziju, ono, znaš kako je sad kod nas u bolnici kad odeš. Pogotovo tamo ginekologija, to se drugačije gledaju dijalizni bolesnici, jednostavno ne znaju ništa o nama. To je, vjeruj, komplikovano toliko da primete, odmah te puste kući. I ti si nikakav, ti ponovo te doktor upućuje. I sve oko tako? Imalo bi se tu šta pričati, ali ne bi javno da govorim. Vjeruj da je bilo situacija kad su mi stavili tuđi nalaz, kaže šta će ti krv,
u tebe i krvna to, slika dobra, veoma, što hemoglobin dobar, idi kući, ovo ono. Ja sjela i gledam ovako, pa draga, rekao, sestro, to je nemoguće, ja imam nalaze, znači doktor rekao, ne smiješ ostati kod kući, dobit ćeš, ne dobog, udar, krvna ti je slika loša, znači, ono ima hemoglobin 65, to je već katastrofa. Ja sjela u hodnik i zovem njega, Derek, hoće me prebaci na nefrologiju, dođi mi po stvari. Ovako gledam u papire, kad ono na papiru drugo ime i prezime. Nije uopšte tvoje? Nije uopšte moje. Neću reći koje ime i prezime, žena je mlađa 7 godina od mene, ja ono odmah zovem tamo. Rekao, vi ste meni dali tuđi nalaz. Kaže, kako? Pa Derek, pogledajte, ja nisam ta i ta osoba. Ma jest. Ja jest kao prvo, znači. Ali rekao, ja nisam ta osoba, da pogledajte. A što je sestra pogriješila, ali ne znam kako je doktorica dok je ukucavala to pogriješila u sistemu. Da nije vidjela podatke. Nije uopšte gledala ime i prezime. Ne, sve to. I onda ona kaže meni, izvini Bogati. Ma Juri, šta ćeš ovdje, valjda je život, život tako. Kaže ona, izvini Bogati, mu nevera greške se dešavaju. Pa ja ovako slaba, sad ja moram ponovo ići vadi krvnu sliku, opet da bi sve vama iz sve iz početka da bi ušla u protokol da me primite na odjeljenje. Ja i zaplaka, ne ima više, ja drtim, znači na nogama, nijem više kud. Međutim, da sam ja još 3 sata čekala taj prijem i to sve, one žene odlazi, dolazi. Teško je kod nas, vjeruj da više, ja vjerujem da se mi svi pogubimo, ali ne znam, greške, za greške se te veoma pacijenti dolazi do svega i svačega. Ja da nisam slučajno pogledala, znači ja bih možda i otišla kući. Hajde redim, ali ne mogu otići kući kad znam sa kakvom sam krvi došla i da sam bila kod svog doktora i ginekologa i ne znam. Ali eto, šta ćemo, Bože moj. Reci mi, kakvog sad zdravlja trenutno? Dobro je, šta da kažem, malo sam spavala, sad opet. Da. Onaj, i dobro je. Ne žalim se, hvala Bogu. Borba je, znači, samo tu i jako srce i jaka duša i nema tu. Vjerujem da ste upoznati, da ste, kad smo snimali prošle godine priču, da ste napravili, da ste postali jako, da ste u našim gledalcima postali jako dragi, grale me. Vjerujem da, da si upoznat, pratiš ti. Pa ovako, kada uhvatim vremena, pošto radim ova održavanja dvorišta i tako te stvari, pa kad uzmem vremena, uđem na YouTube, malo pogledam i Tata Vradu i Živu istinu i tako te, da ne nabrajam sve te kanale, volim ja to pogledat, propratit. Pa šta reći? Ono što ste iskreno pričali. Šta reći ja do... Nije, to je tako. Ne mogu ja sve što sam svidjelo. Ne mogu ja sad reći. Ja sam ljudi bogat čovjek. Jesam. Bogat imam zdravlje. To mi je najjače bogatstvo. Baš, i ne bi to bogatstvo dao ni za čije. Džaba je. Pojedini ljudima ima bogatstvo, vamo, parama, sve, ali on je zdravlja. I on nije bogat čovjek. On je siromašan. Tako je. On je za mene siromašan čovjek. Za mene je bogat čovjek koji je zdrav. A ono sve ćeš ti sabrat, sustignu kad ti imaš zdravlje. Šta će ona sad, 3 puta sedmično na hemodijalizi i neki, mnogi ljudi koji su bolesti. Znači, on samo moli Boga da mu je da ozdravi. Ma nemaš ti ni vremena, ni zašto, ni za sebe, ni možeš otići, istrpljen se. Punici ja planirat nešto. Punici je nisam, znači, odvezo ima mjesec i pol dana, ne može. Znači, sve kad nešto planira, ako je malo dođe, dovolj meno, ja nju kažem, hoćeš da te u nevera vozim, materiju ćeš ići, ne mogu, nisam dobro, pritisak je nosi, ovo ono, nešto obara, nije dobro, ne bolje, šta ćeš? Ako nisam dobro, ne mogu onda ni pričati, stvarno, zaista ne mogu. A šta reći, Ado, kroz šta sam sve progulio kroz život, i kuća ono izgorila, i svašta nešta, i... Ništa, samo, znaš kako kaže, prevrnimo na lisko na koricama i samo nastavi dalje, ajmo dalje. Šta je bilo, bilo? Šta ćeš? Da sjediš, da plačeš non stop, ostavno u toga ništa, bude ustati raditi, ali dalje. Bori se dalje, eto, dok prije, ti malo prije, ono, trebaš doći, još u dvorište radio tamo. A. Šta ću, mora se raditi? Rekao si mi, nemoj žuriti, sam dođem kući. Šta će? Šta moraš, ali, šta je tu?
Znao sam da ti ne odmaraš, zato sam ja tebi rekao neću ažur, znam da si na poslu. U mene ti ja da ne ja ni petka ni sveca. Ja, jedino što onaj kaže, poduješ, ja kažem realno onako kako jest, nema šta šuti. Jedino što je Bajram kod nas muslimana, imaš 3 dana, 4 dana, hajde rečeno 10 dana, ne radim, ono radim cijelu godinu. Ma nije smiješno. I pojedinci, hoću da kažem, znači, sam reci. Pojedinci kad kažu, čuj viče, otkam ovo, otkam ono, jarane, da, ja kad zovem, a, vjeruješ, Boga mi ti kažem, ljudi, pojedinci, moraju reći, laži, zovem, hajde ljudi, sa mnom, 100 maraka neću dajem, obećaju, odem po njega, neće. Znači, neće raditi. Moram pričati šta hoće, viće nema posla, imala posla, neće ljudi rad. Kaže ti objavljuješ tamo slike na Facebooku, to je moja reklama. Uradi tvoje dvorište, uradim ono, neđi 50, neđi 40, neđi, ja sve sam verujem, ja zadovoljno, alhamdulillah. Meni lijep. A polje sam za se radnik, nek da me neko goni u firmi, da me drobi za 23 smaraka. Tako je. Hajde, ne može voliti, ali... Šta ćeš, nije to što ja radim, nije dovoljno za ovo što meni treba. Troškovi su veliki. Troškovi su tu. Da imam Bog da ne tražim, ajde, eto, ajde. Nekad možda ćemo otići gore gdje sam počeo kuću, 7.5x7. Mrtva ploča, sve je saljeveno, sve stoji, nek stoji. Brojilo isključio, hoću elektro isključio na 5 godina. Isključio, hoću da mi je da nju riješim za presadnje bubrije. Da. Da to riješim, e onda s Božjom pomoći može se krenuti dalje. Ako se stigne, ako se ne stigne, kod ovo, nikad ne znaš što mene Nena Rametli kaže, moj mrko, nikad ne znaš šta se izabrda ovaj, aj tu. Možda mi ovo završimo, pa ja dođem iz Turske, pa možda nešto se desi, možda i umrim. Otkljeno, šta mogu, nikad ne znaš šta se mora reći. Če svi do sinovi zemljotres. Zlo ne čuva. U 12.10 zemljotres bih. Nadam se, škar da zlo neće čuti, i te i zemlje tresi da nas malo, jel da nas obiđu i... Ma dobro je to, da sve šta bi, da mogu mene i gledaoce i malo se i nasmijati, možda nekome krivo da shvati. Kakav smo mi narod? Dobro se nama i dešava, dobro nas, dragi Bog, ovako samo ne zavrne sve i sam sam. Nije svako... Ima naroda, ne kaže, ima naroda dobrog, ali... Većina je, si ovo vidi u komšije veća kuća korugu, joj daj meni još veću. Jebla te kuća, daj evo, 2 sobe, treba veći. Te i oni 2 sobe da mi sjedimo. Prije narod, vidi ovi sveći. Ma i bez ovo možemo preko noći ostati. Ma nije ovo da bilo ovi sveći, ja čoveč. Da imaš vilu, vidio. Ja sam rođen u Šeperači kući. U Šeperači. Ali bili smo rahat, mi rahat, dok smo žili u takvim kućima. Ovo zatvara. Sve, još materim ti kažem, ovo zatvara, Facebook zatvara, Viber, te aplikacije. Što će ovo, ja s tobom video čuo, ovdje video sam se, neće otići. Prije nije bilo toga, Telegram pošalje, umro neko pošalje Telegram, pošta, ovo ono. Neće, narod, radost je bila. Bilo je, pa u selu se, u komšinice krava otela. Pa se nam u pitu grušaju, pa to se narod se bere, pa da se proba ta pita, pa lijepo, pa ovića, pa ne ljuštilje, pa svašta nešta je to bilo. Tako da, ti običaji, šta ja znam, a sad je narod zatvoren. Zatvorilo se samo u sebe nešto. Šta ćeš? Biće bolje ako Bog da, nadati se, jel? Uglavnom, znači, svi što tiče računa za uplatu, ti isto sve završio, tako, tu ćemo naravno da... Jesmo, završili smo sve račune. Tako da, ljudi moji, ja vas više ne bih zadržao, eto, dovoljno ste mi rekli informacija za nas i naše gledaoce, ova priča će biti što prije prikazana. I eto što vam kažem drugo, nek vam je sretno, nek vas Bog čuva. Hvala na svemu. I šta bi htio još dodati, hvala i gledalcima i svim onih koji mogu izaći u susjed da pomognu, koji razumiju da stvarno ne bi tražio tu pomoć ni od kog, ali ne možeš drugčije, nemaš nikakve ustanove da kao prije ratno vrijeme da je to moglo se, da ti imaš liječenje, da imaš, možeš otići na operaciju gdje hoćeš, moraš znači ići preko naroda da ti
narod izađe u susret i pomogne. Hvala svima i koji pomognu i koji nisu u mogućnosti da pomognu, i njima hvala, šta drugo reći. Bio bi najsretniji ja prvo da što mogu i što sam najsretniji kad sam dobio dojavu od te šide iz Bugojna, da mogu ja, znači, izaći u susret, da ja svoj bubreg dajem drugom, a taj drugi će donirati njom. Unakrsnova operacija. I nekaj, hvala Bogu, nebitno, nek ide kome hoće, halalno bilo. Račune smo otvorili, sve što treba, možeš prikazat gledalcima, pa ako ko može izaći u susjed da pomogne, ja volim da drugi bajram, bar dočekamo, što onaj kaže, u Turskoj da se nađemo, da i ti gledalci vide da smo mi ako Bog da u Turskoj, pa da ako bude te televizija tvoja htjela pusti, pa da ideš s nama da se pridružiš. Pustit ćete kako. Da se pridružiš s nama. Obavezno, pasoš je spreman, tako da evo ja se nadam da ćemo mi uskoro ako god da to i snimiti i prikazati našim gledalcima. Ja ću naravno iskoristiti priliku evo svima, za sve one koji evo su u mogućnosti, bi koliko bilo da se evo da zovu, da uplate, eto je neko nešto simbolično. Ma može se, ono, nije to puno novca. A može, nije to. Samo što mi niko u Bosni ne možemo izdvojiti sami kao pojedinci. Uvijek moramo tražiti preko neke ustanove. Tako. Ne mogu reći. Ovdje baš na putu bio je načelnik naš opštine Gradarca, Edi Zervišagić. Ne nazvao ga gospodinom, ali Bože moj, nek izvine. Obećao mi je on da se obrati njemu s papirima da će on nešto iz opštine uplatiti na taj račun da se to ubrza. Ovim putem da se zahvalim i opštini Gradačac, što se tiče toga, znam, nije čovjek neozbiljan. I gledat ću svim mogućnosti da to što prije saberem, da što prije ode. Da to se riješi s Božjom pomoći. Nadam se. Hvala vam puno za ovaj razgovor. Hvala i tebi.